U organizaciji Kyokushinjitsu Saveza Srbije, Kragujevac će 16. maja biti domaćin MMA turnira. Biće to prvi put da se jedno takvo takmičenje održi u Kragujevcu, a prema rečima organizatora, gledaoci u hali Jezero imaće prilike da vide najmanje 5 borbi, sa realnom mogućnošću da taj broj bude i veći. U ringu će se pojaviti takmičari iz Srbije i inostranstva, a u periodu do početka turnira regionalna televizija Kanal 9 će gotovo svakodnevno u jutarnjem programu i u flešu predstavljati učesnike turnira. Treba istaći i da će prvi MMA turnir u Kragujevcu biti posvećen navijačkoj grupi Crveni đavoli, tako da će nositi naziv Otvoreni izazov Kragujevca Red Devils 1989. Iz Beograda će u Kragujevac na otvoreni izazov stići još jedan predstavnik u kategoriji do 73 kg. 28-godišnji Aleksandar Vicković je vrstan poznavalac borilačkih veština, a interesantno je da će 16. maja u hali Jezero imati zvaničan debi kada su u pitanju MMA mečevi. Prethodno osvajao je šampionske titule u kickboksu, disciplini low kick, bio je vice šampion u K1, a ovladao je i tehnikama Kyokushinjitsu veštine. Na debiju u svetu MMA za protivnika će imati Beograđanina Dušana Gžakića, tako da se u ovoj kategoriji očekuje veoma zanimljiva i dinamična borba. MMA je za mene neki izazov, pa sam zbog toga opredelio na to. Inače, bavim se Kyokushinjitsom, inače koji je osnivač Dragan Filipović Fića. Pre toga sam se bavio kickboksom, bio sam vice šampion države u K1 i prvak države u kickboksu u disciplini low kick. Bavio sam se nešto oko 2 godine rvanjem, ali ne tako uspešno kao u kickboksu. Tvoj rival u Kragujevcu biće Dušan Gžakić, dakle imaš si prilike da ga vidiš u ovoj hali. Kako su neka tvoja očekivanja vezana za debi? Pa znate šta, ja sam tog dečka gledao njegove neke mečeve, sviđa mi se kako radi, veoma je tvrd borac, vidi se da zna. Šta da kažem, vidjet ćemo kako će bude, očekujem dobru borbu, pa nadam se da ću pobediti. Uopšte, šta očekuješ od celokupnog spektakla u Kragujevcu? Pa ja mislim da će to da bude jedan baš veliki spektakl i ovim putem pozivam publiku u što većem broju da se pojavi, pa da proslavimo moju pobedu. Da li ćeš u Kragujevcu imati podršku specijalno namenjenu tebi? Pa nadam se da hoću, vidjet ćemo. Ima neka ekipa koja se sprema da ne bodri, vidjet ćemo šta.